Kad je u pitanju nabavka novih aviona, mi, gospodo, moramo da vodimo računa o okruženju. Mi nismo okruženi ni Jupiterom, ni Marsom, neko zna se koje je naše okruženje. Ako zemlja oko nas, tipa Mađarske, koja ima 12 gripena, koji su četvrta, pa i četvrta plus generacija, ako imate Rumuniju, koja već u ovom trenutku ima 12 F-16, ako Hrvatska nabavlja F-16, ako Bugarska ima MiG-29, koji je u operativnom stanju, a mi imamo 3,5 MiG-29 trenutno, od kojih, da vam kažem, u ovom času ne leti ni jedan, jer je proteklih dana ovaj jedan koji je leteo doživio udar ptice u lopatice motora i sad je na remontu. Nadam se da ovo neće iscuriti odavde, ali nema veze. Samo smo u direktnom prenosu, ništa više. Uglavnom, znači mi u ovom času, gospodo, nemamo, imamo dva MiG-21 u Timongol, to su školski avioni, koji nisu naoružani topom za presretanje i znak upozorenja, ako ne identifikovana letelica uleti u naš vazdušni prostor, nego imaju rakete. Kako ćete vi raketom upozoriti avion koji je uletio u naš vazdušni prostor da mora da se prizemi? Mahanjem krila? Pa to onda može i dvokrilac, ako stigne putnički mlazni avion. Znači, da bi Srbija imala prelet civilnih aviona, da Eurocontrol usmerava civilne vazdušne kompanije preko vazdušnog prostora Srbije, što donosi i državi Srbiji plate, i SMATSI donosi plate, vazdušni prostor mora biti zaštićen, ne samo protivavionskim raketnim sistemima, nego lovačkom avijacijom. Naš orao ne može nekad ni da stigne neki civilni putnički džet. Dobro, na nekoj maksimalnoj visini može, ali recimo orao nema radar. Ako nije sa zemlje navođen, ako su loši meteo uslovi, orao, evo gospodin Miloradović upravo radi na modernizaciji orla, može se to u budućnosti popraviti. Znači, sa G4 vi ne možete vršiti kontrolu vazdušnog prostora. Sa orlom ne možete vršiti kontrolu vazdušnog prostora. Znači, morate imati migove. Ta dva MiG-21 koji su još ostao nešto malo resursa, oni nemaju top. Imaju raketu. I šta ćete vi ispaliti raketu da bi upozorili putnički avion neke kompanije koji je zaluto, mi ne znamo da li je zaluto ili je otet, da li nosi bombu ili biološki bojevi tovar, ili nosi samo putnike koje misli da strmogle. A to je obaveza ako ste aspirant za ulazak u Evropsku uniju. Vi morate imati zaštitu svog vazdušnog prostora putem lovačke avijacije. Da li će to biti vaša avijacija ili strana? Pa to vidite, Slovenija recimo je jedno vreme plaćala Italijane, sad plaćaju Mađare. To ih košta negde između 40-50 miliona evra na godišnjem nivou. I sad dok taj avion uzleti iz Mađarske, preleti jednom u 3 meseca preko Slovenije i tako dalje. Znači, pitanje zaštite vazdušnog prostora nije samo pitanje troškova, nego je pitanje i nekog, ajde kažemo, nacionalnog prestiža. I o tome morate voditi računa. Ova država Srbija ima dugu tradiciju proizvodnje sobstvenih aviona, od rogožarskih fabrika pre Drugog svjetskog rata. Ima drugu tradiciju časne borbe u vazduhu od 6. aprila 1941. pa i marta, odnosno 1999. godine. Bilo bi tragično da mi ugasimo lovačku avijaciju. Znači, mi smo bili prisiljeni da idemo na kupovinu, odnosno donaciju ruskih aviona, zato što je to tehnika i tehnologija sa kojom naša logistika zna da radi. I nama bi bio strahovito komplikovan prelazak na zapadni tip vazduhoplova. Ja bih bio jako zadovoljan da recimo Nacionalna garda Ohaja kaže, evo vam gospodo u Srbiji recimo 10 komada F-16 druga ruka. Super, ali znate koliko bi to koštalo ovu državu da pređete na zapadnu tehnologiju? Od onog običnog mehaničara pa nadalje. Znači, to je nešto što smo morali da uzmemo. Vi kažete, ne znate šta će nam te rakete, koje rakete? Pa to su rakete koje imaju duži domet. Našo vazduhoplovstvo je do sada imalo samo rakete vazduh-vazduh kratkog dometa i srednjeg dometa. Mi sad treba da nabavimo raketu koja ima duži domet da bi parirali ovima u Mađarskoj, Rumuniji, eventualno u Hrvatskoj i tako dalje. Znam, vi ćete sad reći, to su NATO zemlje i tako dalje. Gospodo, savremena ratna dejstva se odvijaju maksimalno sad u nekoliko dana. Mi nikad ne znamo šta će u budućnosti doneti neka situacija, da li neka od komšijskih zemalja može da preduzme neku akciju uz prečutnu saglasnost i Brisela i NATO-a i Vašingtona, pa po sistemu šta se uvati u nekoliko dana, uvati si, pa se posle vi kusurajte i pregovarajte da vidimo šta i kako. Mi to ne znamo. Znači, mi moramo imati faktor odvraćanja. Faktor odvraćanja je dobra lovačka avijacija. Naravno i PVO sistemi. Da li možemo da kupimo, ne možemo da kupimo, to ćemo da vidimo i tako dalje. Dakle, ne treba tu da budemo zakerala i da tražimo sitnice i tako dalje. Svi, nadam se, ovde želimo da sistem odbrane bude bolji, da bude respektabilan,
da ova vojska bude poštovana od naroda, ali pre svega da bude poštovana i napolje. Da protivnik, znači, ne samo da je gleda kao slova, brojke na papiru, nego da stvarno zna. Dakle, u tom smislu, mislim da treba da podržimo napore Ministarstva odbrane da se ti avioni konačno... Jedno mi nije jasno ovo što je ministar rekao, koliko sam čuo, da ti avioni dolaze do kraja godine remontovani. Ako su do kraja godine remontovani u Srbiji, to je sjajno. Ali ako tek počinje remont kad dođu, to je već malo problematično. Znači, tu nam treba onda još vremena. Mi u ovom času, kažem, nama hitno treba tih 6 aviona iz Rusije. Hitno. Moguće da uzmemo još, ako uspemo da dobijemo iz Belorusije 8, to bi bilo super. Ja bi bio, gospodo, najsretniji kad bi imali puk MIG-ova 29. Jedno 36 komada, pa da se zna. Ali očito da nemamo para za to i niko nikome ne poklanja. Meni su Rusi rekli čak, nemojte puno da pričate o tome po medijima u Srbiji, jer sad zbog te donacije Ruske Srbiji javljaju se druge zemlje koje su nekad bile članice Sovjetskog saveza, Turkmenistan, Tadžikistan, i svi kažu, e pa dajte i nama 10 aviona i mi bi na donaciju. Samo da možda oni nisu tako strateški zanimljivi i tako dalje, ali to je to. Dakle, dajte da malo tu budemo objektivni, da jednostavno ne budemo zlobni kad je to u pitanju. Najgora je stvar biti zloban po pitanju svoje armije. Ja često volim da kritikujem kad se, konačno ja sam i javno rekao, da već ta priča predugo traje oko tih MIG-ova 29, da to treba da dođe. Ali koliko sam posle bio obavešten, ugovor je bio tako preciziran da 6 meseci od potpisivanja ugovora oni treba da dođu. Ti 6 meseci još nije prošlo. Sačekajmo da prođe 6 meseci. Hvala na pažnju.